Dobar dan i dobrodošli, moje ime je Petar Vasić i danas ćemo da pričamo o marketingu na Instagramu. Instagram svi znamo šta je, to platforma za smart telefone i da tamo šerujemo slike i da možemo da lajkujemo. Rekao bih da nema toliko social komponente u sebi. Doduše možemo da je šerujemo na Facebook i na Twitter. Na Twitteru ne izlazi cijela slika, nego izlazi samo link. Ali u svakom slučaju ne možemo da imamo toliko interakcije kao što možemo da imamo na drugim platformama. Fora je da možete da stavljate hashtagove. Hashtagove i kada okačite vašu sliku vam omogućavaju da u stvari vas pronađu na Instagramu. Fora je da nikad dosta hashtagova na Instagramu, možete da ih stavite koliko god hoćete. Ako vam smeta u samom opisu, možete da ih stavite u koment, tako da u komentu će da odrede isto što i rade i u opisu. Instagram ne dozvoljava linkove, clickable linkove, tako da Instagram malo teža platforma za call to action, mada na kreativne načine možete i to da dobijete. Fora je da možete, recimo, ne znam, da stavite u stvari običan link i ljudi nisu glupi, mislim, i ako je nešto stvarno zanimljivo, neko će ono kao ctrlc, ctrlv i da kopira i da vidi šta je, ali možete na još kreativnije načine da iskoristite Instagram, možete da, ne znam, napravite voucher ili ti ono kao kupon koji neko može da pokaže u prodavnici i da dobije, ne znam, 10-20% popusta. Ili ne znam, već sami da razmislite i da nekako kreativno iskoristite tu platformu. Daj da vidimo malo ko dobro radi na njoj, ko loše radi na njoj, gde su glavne greške i da vidimo neke cool stvari i cool ideje. Ok, pogledajmo ovaj primer i pogledajmo ovaj primer. Nike, kao što vidite, je stavio odličnu sliku i stavio odličan copy. Ono što mu nedostaje, u stvari nedostaje mu hashtagovi. Dok sa druge strane Mercedes je pa isto ostvario briljantan copy, ali je u ceo svoj copy ugradio dosta hashtagova i na taj način je dobio u stvari mnogo više lajkova i taj njegov content može mnogo lakše da se nađe. Odlična stvar što bih pomenuo je da je on u stvari dao kredit onome koji je u stvari ostvario tu sliku i na taj način se polako povezao u stvari sa communityjem Instagrama. Ili da pogledamo ovaj primer, isto briljantan post Mercedesa, isto je uzeo fotku u stvari koju je neko drugi napravio, dao mu kredit i postavio odlične hashtagove. Fotka je briljantna i mislim moramo da znamo da su ljudi na Instagram dolaze da ono kao gledaju dobre fotke, ono kao to je glavna stvar. Ok, pa da vidimo gde Jelen Pivo greši. Ovaj primer. Jelen Pivo u stvari u svim svojim fotkama, iako ih ima vrlo malo, daje se jedno te isti hashtag i to je hashtag Jelen Pivo. I ništa više, znači on je potpuno nem i samo stavlja slike. Nije toliko loše, ali bi bilo mnogo bolje da pokuša da nekako ispriča neku svoju priču na toj platformi i da u stvari ugradi što više hashtagova kako bi ga lakše našli. Fotke su manje više prosečne i ništa ne govore u stvari. Imamo, ne znam ja, nekog weird guy sa pivom, ne znamo ko je, nema hashtag, nema ono kao at somebody, ono, apsolutno mi nije baš jasno šta su hteli da urade. Cela njihova ocena mi je, recimo, ne, nemam pojma, ono, baš su, ne, nezanimljivi, eto. Ajde sad da pogledamo Ben & Jerry zašto ubijaju sa svojim postom. Fora je da je post prvo briljantan, I love kao Ben & Jerry. Ta posudica u obliku crvenog srca je u stvari genijalna ideja, zato što ti svaki put kada lajkuješ, odnosno daš taj heart, se u stvari pojavi to crveno srce i u stvari ga nekako pozoveš da ti da taj like. Druga stvar, odličan je hashtag i pomenuo je u stvari onoga ko je to napravio, tako da se uključi u community, mislim da je to ono kao, ne znam, po meni je stvarno jedan od najboljih ono kao postova, marketinških postova i ja mislim da je to neki ključ kako bi u stvari trebalo da se postoje na Instagramu. Ok, pa da vidimo Love Pivo šta radi. Fora je da, mislim, Love Pivo radi dosta bolje od Jelen Piva, jer ipak postavlja neke hashtagove, napravili su neki, kako su rekli, točilica up, kao neko srećenje, tamo su izbacili neke slike. Ima, recimo, dobre kopije, recimo, na ovom postu slika jeste ok, reklamna, kao što sam rekao, u Srbiji se tako malo koristi Instagram u marketinške svrhe da ta slika može potpuno da prođe. Fali, naravno, hashtagovi pametni, sve u svemu, recimo da je dovoljno dobro. Još bih prokomentarisao ovaj post.
Taj post mi se vrlo sviđa, fale mu naravno opet hashtagovi, ali mi je super da su dali kredit koji je napravio tu fotku. Fora je da ga nisu pomenuli, što opet nije dobro, ali fotka je genijalna, ideje super, gonič lavova, psi, lepo je izdizajnirano i rekao bi ovo je jedan od boljih njihovih postova. Ok, a sada i vidimo najgori primjer i najveću nebulozu koju sam našao je Chemopharm. To je po mom mišljenju apsolutno promašeno. Prvo na engleskom sve piše iz nekog čudnog razloga, drugo imaju QR kodu, nemam pojma zašto, treće apsolutno izgleda kao neki plakat, jednostavno nisu provalili o čemu se radi, nisu našli slang platforme. Ono što je dobro kod njih jedino je da imaju gomilu hashtagova, ali opet bad side toga je da su u stvari hashtagovi na engleskom. Stvarno nije mi jasno šta tačno pokušavaju, da li možda se probiju na neko drugo tržište, možda ja ne znam nešto što oni znaju, ali definitivno za naše tržište to nije. Ok, to je bilo to za danas, hvala da ste me gledali, vidimo se sledeći put. Ime neko koji će